U toku je reforma strukovnog obrazovanja u Srbiji. Njome je obuhvaćen i Valjevski VIPOS. Budući centar, bar po nacrtu, bit će u Beogradu. A mnogo toga kako će to funkcionisati i koliko će se obrazovanje od dosadašnjeg razlikovati još je u nacrtu. Jedno je evidentno. Valjevska škola bi, po predlogu novog zakona, ostala bez pravnog subjektiviteta i sa njom bi se u materijalnom, organizacionom i pedagoškom smislu rukovodilo iz prestonice. Šta ova centralizacija donosi? Teško je reći. Mada ovakva ukrupnjavanja u mnogim drugim oblastima su donela samo probleme. Ono što je meni onako, da kažem, iznenađujuće u smislu da, pošto sam imenovan, da kažemo, ispred poslovnih škola u savet za reformu strukovnog obrazovanja, što mi na tom savetu smo prosto tražili da se uradi jedna analiza šta se dobija sa spajanjem kompletno svih strukovnih škola u akademiju. Na tom sastanku nam je rečeno da je ideja da će se putem spajanja u akademije poboljšati kvalitet nastave, smanjiti troškove i povećati, da kažemo, taj deo povezanosti škole sa privredom. Po meni je to onako prvo da povećate kvalitet i da smanjite troškove nešto što ne ide baš jedno sa drugima. Ako hoćete kvalitet, onda mora više i da uložite. A apsolutno ne vidim taj način, ako smo mi sada spojeni u jednu akademiju, da ćemo po tom osnovu, ako je ova škola spojena u okviru akademije, kao što je dat predlog strukovnih studija u Beogradu, da ćemo mi po tom osnovu imati bolju povezanost sa Europromom, sa Valjevskom pivarom, sa nekim drugim institucijama. Mi ovde i trenutno sada imamo potpisano preko 30 i nešto ugovora o poslovnoj saradnji. Od ove školske godine, sigurno znate, znači najpoznatije da kažemo od tih privatnih firmi Valjo Europrom, došli smo sa jednom idejom da će on 10 studenta škole obezbediti praksu u smislu da će on za tu praksu čak je spreman i određen deo da plati i od tih 10 studenta od sledeće godine apsolutno mogu svih 10, tako se pokažu na odgovarajući način, da dobiju i zaposlenje. Naravno, mislimo na studente završnih studija. Ono što je u toj reformi predlog je da se u okviru Srbije od 47 državnih škola formira 9 strukovnih akademija. U okviru tog predloga naša škola je svrstana u Akademiju strukovnih studija Beograd, u okviru koje je Beogradska poslovna škola, Visoka poslovna škola iz Blaca i mi. Inače, Beogradska poslovna škola i Blace, oni već sada od ove godine imenovan je novi savet, imenovan je novi, da kažemo, predsednik te akademije i oni već od ove godine stupaju u postojuće po tom principu. Da li će sledeće godine to sve tako zaživeti, vidjet će se na osnovu iskustva koji bude u okviru toga i na osnovu određenih analiza i preporuka koje mi radimo ovde u okviru ovoga saveta. Ja lično ne mogu sada prosto da kažem, jer nemamo nikakvu analizu da kažemo da li će to da bude, da kažemo, dobro ili će da bude loše. Na osnovu tih analiza, mi smo sad dobili, na primjer, jedan tim radi da analizira kakva je situacija tog strukovnog obrazovanja u Hrvatskoj i u Sloveniji. Da vidimo kako su oni to uradili, pa ćemo onda na osnovu toga tražiti neke modele. Formiranjem akademije sve ostale škole gube status pravnog lica. To znači da u okviru akademije određuje se sedište gde će da bude akademije, a ostale jedinice, ostale škole su jedinice van sedišta. Naravno, tu se i kasnije postavlja pitanje i ljudi koji rade u van nastavi. Postavlja se pitanje i nastavnika, da li će trebati svi nastavnici i tako dalje. Tako da je ta reforma kompletno ovog strukovnog obrazovanja je jedna, da kažemo, test, a koji nam kasnije sledi, to je donošenje novog zakona o finansiranju visokog obrazovanja, koji će na totalno druge osnove, drugi način da postavi taj način finansiranja i naravno na neki način uvodi u platne razrede koji slede od 1. januara.